Dobro večer, moje ime je Goran Menkić ili Temeka. Danas ćemo raditi, ako kažem store, možda nije najjasnije, ali kada dobavimo podatke od backenda, moramo negdje da ih stavimo. To se zove store. I store ima još neke, kako bih rekao, neke zgodne atribute, neke zgodne stvari i funkcije koje mi možemo da iskoristimo, ali to ću već ispričati kako budemo išli. Kako budemo, hoću reći, napredovali sa ovim projektom. E sad, prva stvar je ono što sam ja napravio sebi je da bi frontend mogao da dobije ove podatke od backenda, jel, mora postojati frontend i backend, i to su ova dva, da kažemo, servisa u ovom jednom repovu koji ja zovem DevOps, u nedostatku boljeg imena. I ono što ćemo mi danas da radimo, prvo lista. Prvo ćemo ovdje da dobavimo listu svih blog postova, a onda ćemo nešto da tako kažemo da uradimo sa njom. I za početak, ono što nam sigurno treba je ovako jedan store.js. Počinje da mi se raspada editor. Dobro. Toliko o tome koliko ljubavi ima u ovom editoru. Ali šalo na stranu. Fora jeste u tome da vama editor radi, a ne da se borite protiv njega, što kod mene nije slučaj. Napravit ćemo ovaj store.js i kao defaultni export hoćemo klasu koju ćemo zvati blog store. Jel? I sad ovo nije baš neki store, jel, ovo je baš onako primitivna klasa. I ono što ćemo imati, kako da kažem, većina storova, većina resursa, da tako kažemo, ima detail list. Jel, blog je jedan primjer toga, tako da najčešće ćemo imati ovako detail list koji će u konstruktoru. I za sada, ajde ovako, ovo nije baš najjasnije odakle ovo detail sa desne strane dolazi, ali ćemo doći do toga, obećavam. Za sada ajde da samo zapišemo ovako. Ok. E sada. Ovaj ovdje, jel, detail, pa i ovaj ovdje koji koristimo, će biti lista od dva člana, tako hooks radi. Kada napravimo hooks, dobijemo jednu promjenjivu i jednu funkciju. Sa ovom funkcijom postavljamo ovu promjenjivu. Možemo i direktno, ali gubimo neke stvari i tako se ne radi sa storom. Apsolutno ista stvar važi i za listu. E sad, da bi napisao išto u ovom storu osim ovoga, zato što ako ga napravimo ovako, nije baš stor. Mislim, stor jeste, ali ne dobavlja nikakve podatke od backenda. To nije nam baš zgodno. Ali za sad ćemo ga ostaviti ovakvog.
da bi vam objasnio kako mi uopšte dolazimo do zapravo store. Ako zamislimo, ovo jeste store. Znači, sam store jeste, backenda nema, ali nas to za sada ne brine. Kažemo, znamo da nemamo da nemamo ništa od backenda i onda kažemo, aha. Ok, ja apsolutno prezirem ove bilo koje karaktere koje ne moraju tu da se nalaze, tako da prvo što uradim iz nečeg koda je obrišem ove tačke zareza, ako postoji, kaže da ima nekih slučajeva u kojima nije baš pametno koristiti bez tačke zareza, ali ja evo za ovih par godina koliko koristim i pravim ovaj Frinit, nije mi se desilo da mi tačka zarez pravi problem. Pa se ja onda pravim da to ni ne postoji kao problem u stvari. I ovako. Mi ćemo sad, zašto smo ovo sadili? Zato što ćemo u jedan ćemo mi da pokupimo sve ove bože kako se zovu, još kad mi se ne bi zakucao ovako, da pokupimo sve informacije i da kažemo informacije, mislim, ako ovo nam ne treba, ovo je nešto odlično. Ako pogledate ovdje, jel imamo jedan indeks koji nam služi da nam zapravo importuje sve ostale fajlove i da ih eksportuje kao jedan objekat. Pa mi ovdje imamo, jel, store, list, still se koristi drugačije, nije iz indeksa, i detail, jel, zato imamo ovdje ove sve stvari. E sad imamo initial koji ovdje nismo napravili. I kažemo initial js export default. E sad, znamo da će postojati detalj i znamo da će postojati lista. E sad, lista, malo čudno da je objekat, a ne a ne niz, to je zato što kada backend vraća blok postove, on će ih vraćati u takozvanoj paginaciji. To znači da će u data biti stvarno podaci. Reći će nam page i total. Ovo ćemo naravno još provjeriti, vidjet ćemo kako tačno radi, ali total je ukupan broj blog postova, a page je stranica na kojoj se nalazimo. Ili je total, da, sad se više zaboravio, ali ok, možda i dobra stvar. Iz, kako da kažem, prezentacionih razloga, evo kako to izgleda kad nemam pojma šta će da mi vrati ovaj jedan resurs, API endpoint. Jel? Ali znamo da imamo barem title i text. Imaćemo mi ovdje još nešto, ali ću se ajde sad isto praviti toša kao da ne znam šta blog sve ima. Pa ćemo da otkrijemo kako nam backend otkriva stvari, tako ćemo mi ovo da opravljamo. E sada, divno što ovaj store ovako postoji, sve je to cool, međutim, da bi store mogao da se koristi, ajde ovako, možda bolje da krenemo od registracije. Znači,
Hoćemo, pardon, hoćemo blog from pages blog. Da, također ne volim ni ove dvostruke navodnike, ali šta sad, ima na svakakvih. Nije greška, nego neki linteri se bune kada koristiš jednostruke umjesto dvostruke i obratno. Pa evo malo da mu ugodimo. Opa. Ne tu, nego ovdje. E sad, ono što želimo je ovako, kako će ličiti na usera. Zapravo sve stranice koje pravimo će tehnološki ličiti jedne na druge. To znači da jedan blog ima listu detail, initial, style, jel baš kao i user, pa ajde da iskoristimo, da malo copy-pastujemo. Ovo inače jeste dobra praksa. Ne copy-paste toliko koliko predstavljanje stranica na koliko toliko isti način, ono što se kaže ispod vode, kodom. Jel? Pošto ako pogledamo, evo, rola, user, blog, jako liče. Jel? Imaju initial detail, initial list, poziva se tu neki story, bla, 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 ali jel, mi ne moramo imati i detail i list. Evo, na primjer, autentifikacija ima samo detail. Pošto kad se ulogujemo, nemamo listu nas, nego imamo mene kao resurs, kao ulogovanog korisnika. Ono što hoću da kažem je da jedan store je dovoljno fleksibilan da ga vi možete koristiti kako vama padne na pamet. Čak ne mora ni ovako da se piše, može totalno drugačije. E sad, vidite ovdje, ono što je hook, zapravo je ovo use state. Da, moglo je baš biti use hook, ali ajde šta. Tako je nazvano, jel, React ima hookove, ovaj use state je kako se pravi jedan hook. Mi ovdje pravimo zapravo dva hooka, jedan će biti za detalj, jedan za listu. Da, ovo nam više ne treba. I ono što imamo sada je blog store koji ne radi nešto puno, ali ajde da objasnim pre nego što nastavimo dalje kako smo mi do ovog došli. Kako sad, da kažem, store iz ovog providera se magično nađe negde ovdje. Pa da vidimo. Prva stvar je ovo with store. Znači, da smo napisali samo ovdje blog list, ne bismo imali store, a with store nam da ovako console.log this props store. E sad, mi u tom storu imamo svašta. Ali, hajde da probamo ovako. Da idemo nešto. E sad, ako ja uradim ovo. E, znači, ovo znamo od prošlog puta. Ovo je onaj export iz, kako se zove, iz dizajnera. I on nema nekog koda, jel, nema skoro pa ništa u sebi. Što se tiče koda, hoću da kažem, što se tiče izgleda, super nam je. I sad ako pogledamo našu konzolu, jel, on je ovdje dva puta ispisao, jel, koliko puta se pokrene render u onom blogu, toliko puta on nama ispiše ovaj store, pošto ga tu ispisujemo. I sad vidimo da ovdje imamo blog detail list i set detail list. Ok, cool. Znači, definitivno je naš store uspeo. Jel, radi nešto. Registrovanje, dostupan nam je. Međutim, osim ovih set funkcija koje nećemo koristiti direktno, mi nemamo faktički ništa.
pa hajde to da promenimo malo. Ajde da kažemo u store, hoćemo da ubacimo, evo neke, prvo za listu, kažemo ovako, fetch all, pošto imat ćemo fetch all, jel, iz, ovaj, pardon, to će biti asinhrona funkcija. Fetch all će da nam vrati ovako nešto. Kažemo const, ajde prvo idi do backenda i pokušaj da se nakačeš ovako na blocks. Malo mi se. Problem sa zapravo nije sa mojim editorom, nego što mi je mašina spora i ako mu proces koji radi ovaj check, ako traje suviše dugo, moj editor će da odustane od prijavljivanja grešaka ili prijavljuje tako neke ludilo. A, da, ovako. Ček. Sad kažemo ovdje, ajde ti nama dobavi ovaj response od backenda i nešto ćemo s njim da uradimo. E sad, to nešto je, ajde kažemo, manje bitno u ovom momentu. Ono što može da se desi je da će ovaj request možda da prođe, možda da pukne, mi to nemamo pojma. Ali kažemo mu, ajde, pardon, ako ikad vidite da pišem try catch sa dvotačkom, to je zato što sam se navikao na Python. I tamo je sa dvotačkom, ovdje je sa vidite časti, pa malo se zbunjam. E sad, kažemo, ajde pokušaj ti ovo da dobaviš i ako ne uspe, on će da skoči u ovaj blok, a ako uspe, ovaj će da se završi i ovaj blok će totalno da se ignoriše. Šta to sad nama zapravo znači? Mi kažemo, ok, ajde prvo formatiraj kako nama odgovara. Zato što sami podaci koji su vraćeni, ukoliko je sve prošlo kako treba, su u ovom data. Ali mi ovdje imamo još nekih, u response samom imamo još nekih podataka tipa status kod 200 ako je sve prošlo, 404 ako ne postoji i te neke stvari. Tako da nama treba ovako, trebaju nam podatke i treba nam informacija da li je sve prošlo kako treba. To je ovo ok, true. E sad imat ćemo jako, jako slično ovdje. Samo ćemo mi to odmah da return ovako. I neće ovdje biti response data, nego IT meni daje error, pa možda ja čak mogu i da uradim nešto sa njim. Mislim, mogu, samo ćemo danas biti jako, jako jednostavni, pa se nećemo mnogo baviti ovim errorom. Elem, mi bi sad mogli ovako da kažemo return data i ovo bi radilo, međutim, ništa nismo stavili u sam store. Možemo da koristimo ovaj data ovakav kakav jeste, ali šta se dogodi? Ako uradimo ovako nešto, ovo nam faktički znači sad koristio ovaj set detail da postaviš ovaj detalj,
kao da sam uradio nešto ovako, this.detail jednako date. Međutim, desi se još nešto, a to je da kad god se promene podaci, render u blog listi će se, opa, nije detalj, evo, pravim greške. Ovaj, mi radimo sa listom, tako da ovo je set list. Izvinite. Element, kad god postavimo, zapravo nebitno da li detalj ili listu, pošto raste na isti način, kada bismo koristili ovo što je ovdje pod ovim komentarom, samo bi se postavilo, naš render se ne bi ponovo pozvao, a čim se ne pozove novi, čim se ne okine render ponovo, mi ni ne dobijemo na ovom na ekranu update, znači sa updateovanim podacima display. E, i zato je sad ovo set list ili set nešto, ali kako vidite set list ili set detail, to je kao da smo rekli list jednako data ili detail jednako data. Ovaj, efektivno, plus, aj molim te pozovi mi onaj render ponovo, pa ću ja onda ove podatke staviti na ekran. E sad, ajde da mi vidimo, ja najverovatnije nemam ni jedan blog post, pa će sad ovo malo da izgleda smešno. Ali, kažemo, možemo ovako nešto da uradimo. Const blog jednako store ovako. I ajde sada da vidimo kako izgleda blog store. E sad, samo trenutak jedan. Ovako. A, da. Napravi grešku. Ok, sad da ne vraćam na editor pa nazad. Ispravio sam propu props. I on nam opet ovo ispiše. Dobro, cool. E, ali nije ceo store, samo blog. I sad mi vidimo da imamo ovaj fetch all se pojavio ovdje kao funkcija. Ovaj, koje mi možemo da koristimo. E sad, ajde ponovno da prikažemo editor. I sad, kažemo ovako, ovo ne mora u konstruktoru da se radi, može u nekim drugim funkcijama, ali mislim da ne pravi razliku. I kažemo this.fetch. Ovo fetch ne postoji, sad ćemo da ga napišemo. Nego je samo trenutak. Konstruktor je jedna specijalna funkcija. Sva sreća, te svi objektno orijentisani programi, programski jezici koriste isto ime, zvano konstruktor. Konstruktor je samo jedna funkcija, nije specijalna funkcija, specijalan je utoliko da kada se pravi objekat ove klase, prvo se konstruktor pozove i on uradi šta uradi. Tako da znamo da je ovo, šta god radili, ovo je prva funkcija koja se poziva kad ovo blog list stupa na scenu, kad se izbacuje na ekran. Jel? E sad, mi ovo fetch nemamo i to će nam isto biti jedna asinhrona funkcija koja kaže šta nam treba. Treba nam blog, treba nam notifikacija i treba nam mjesto. Ovako. Sad, ajde, ostavit ću ove dve na ekranu. Treba nam neki response od tog backenda koji kažemo ovako blog.fetchAll i sad kažemo ovako ako nije response ok, a ti pokaži notifikaciju koja kaže ajde, fail to fetch blog posts. Recimo. To je ovo. Znači, šta se sad ovdje dešava? Mi pozovemo fetch all. Fetch all nam je
ovo. I sad vidimo da u svakoj, kako da kažem, prošlo ne prošlo, mi vraćamo ovaj date, ovaj neki objekat koji u sebi, opa, eto graški, koji u sebi ima ovo ok, koje ako je greška je false, je ovaj sve u redu je true. I na osnovu toga mi znamo šta ovdje da uradimo, u stvari da li da prikažemo grešku ili ne. Kako se prikazuje greška manje više, ovaj, napravit ću brljotinu jednu pa ćemo mi to da vidimo, ali ovaj, za sad ovo je ideja. Ovaj fetch će ili da vrati ovaj try block, kad kažem try block mislim, ili će ovo sve da prođe, pa je ona sve u redu, ili ćemo dobiti obaveštenje o grešci. I ovo je sad kako mi, kako nama ovaj, radi blog. E sad, uz malo sreće, Ok. Sada ću da vam pokažem, dobio sam jednu brljotinu, hoću da vam pokažem kako to izgleda pre nego što ispravim. Ovako, kaže, ovo super, možete koristiti samo u konstruktoru. A ako dobro obratite pažnju, ja sam napisao consustor, jel, fali mi r. Šta znači super? Mi, evo, vidite da je jel, class blog list extends react.component. To realno znači da blog lista nasleđuje, kao klasa, nasleđuje react komponentu kao klasu. I super u ovom slučaju znači uzmi koju god ja klasu da nasleđujem, pozovi njen konstruktor, ovo super znači, pozovi njen konstruktor sa propsima. E sad, ajde, ne prebacujem opet na editor, jel, ovaj, dodat ću to r, pa će, ovaj, nadamo se da proradi. Evo ga. Sad, ako nisam nešto zesno, da, pa, nisam zezno, samo nemam ovaj blog postova, ali ovaj, aj dobro. Okay. Sad prebacimo na editor da vidimo šta se ovdje zapravo događa. Jesam ja pozvao get? Aha, ja sam. Divno. Fora je... da mi ovo, čekaj, di sam? Aha, evo ga. Mi ovo zapravo vidimo na izlazu, hoću reći, u konzoli. To je onaj konzolog koji mi vidimo da nam ispisuje šta se već događa sa našim store. E sad, zašto vi ovdje ne vidite? Pa, apsolutno ništa. U stvari, ajmo drugačije to da pogledamo. Ako iščistimo sve ovo, evo, ako vidimo ovdje da smo napravili ovaj API V0 blogs. To mi smo ovdje napisali, sad ne vidim, evo ga. Mi smo ovdje samo napisali slash blogs, a naš rest frontendu, pardon, naš REST objekat zna kad mu mi kažemo slash blogs, a ti pre njega dodaj još API V0. Pošto to je kako je na backendu. I ovo je baš ovaj kako se zove, ono što smo mi dobili od backenda. Ovo je ono što smo poslali, a pošto je get, onda nismo poslali ništa. Jel? I sad ako pogledamo list,
List ovaj sad objekat je upravo ono što je nama vratio ovde backend. E sad, ajde da ja... Ne, dok svegeruj, jesam ovo napravio? Naravno da nisam. Dobro, onda ćemo ovako. Časkom odemo do backenda. A, da. A, da, pardon. Taskom onom na backenda. Ulogujemo se sa, ovako, znamo da imamo admina, uvek. On će ovdje sada izbaci nešto, ali to znači da smo ulogovani. Ništa od ovog mi ne treba. Ono što mi treba je napravi novi blog. I ajde, evo, tamo da vidimo šta to postoji. A, nije tekst, nego content. Dobro, ovo je zgodno znati. Znači, imamo naslov, imamo neki veoma kratak sadržaj. Neka je neka je publishovan i ovo image bi trebao da je URL. Ajde, nađemo neki bezveze. Neka slika. Evo da vidimo šta će da nam izbaci. Ovako. I kažemo, hoće ovo sad biti... E, to. I ako ga napravimo, jel... Kaže nam, ok, ovdje je kod 200, znači sve je uspjelo i ovo je ono što sam ja zapravo napravio, zato što doda još neke stvari, recimo doda datum sam, doda ID, doda ovaj slug, poslaćemo šta to znači nama kao frontendašima, taj slug i sve ove informacije generalno šta nam znači. E, dobro. Kao frontendaš, ja sad ako dobijem blogove ponovo, da, ovo je sad već druga priča. Mi ovdje imamo nekog mesa, neki podataka, jel? I ovdje bi isto tako trebali da smo u listi sad dobili, evo ga, u data, imamo šalalala. Jer kaže, ima, ovo je koliko ima stranica, a ovo je koliko ima totalno objekata. Zašto obe informacije? Zato što zamislite da imate dve stranice. Što znači dve stranice? Znači da imate više od 10 blog postova. Po defaultu je 10, ali može da se menja. I kroz konfiguraciju i frontend može da kaže daj mi više. I da kaže koju stranicu želi, ali... Sve to ćemo sada ostaviti za kraj i zamislite da je ovo baš ono što nama treba. Nema više od 10 blog postova, a ako ih ima, na primjer, 11, mi imamo dve stranice, ali nemamo 20, ne možemo da pretpostavimo da sve stranice imaju po 10 podataka, zato nam ovo total ovdje treba da nam kaže koliko to blog postova stvarno ima, jer ako sam na zadnjoj stranici, onda znam da ne može, ne može ih biti 10 baš uvijek. Jel? U svakom slučaju, to su informacije koje se vraćaju. Imamo malo ovdje grešak. Ovaj publish ne treba da je ovdje, ali to ćemo gnjaviti kolegu za backend. Žalavno je strano, višak je podataka, ali nam ne smeta. E sad, znači, kada tražimo blogove, dobijemo ove podatke i oni su ispisani nama na konzolu ovako, ali ako pogledamo, malo se vratimo sad, ja sam vam pokazao oči. Nikako da naučim da treba da prebacujem između. Dobro,
Elem, ajde za ponovo. Ispisali smo ono što nam je backend vratio, a ako pogledamo u browseru, jel ovo sve odgovara ovom console logu, jel te, ovde. To je onaj console log našeg stora, koji između ostalog drži ovu list pa date. Jel ovaj published ovde, to se priča da nam ne treba, ali nam ne smeta. Opa, ne to. E dobro, sada želimo da uradimo nešto sa ovim podacima, jel? U stvari, ajde pokažem kako izgleda greška. Recimo, idemo na neki brljiv URL. Tak jedan. Znači ovako, mi sad pokušavamo da dobavimo nepostojeći URL. Jel, skroz dole, jeste. Ok, ajde onda drugačije, ajde ovako. Hoćeš sad. Vid, ne javi nam grešku. Nešto sam zeznao. Ok, ajmo to onda drugačije. Kažemo ovako. Hoćemo da proverimo da li naš kod uopšte ovaj deo, da li uđe u njega, pa ajde da kažemo ovako. Zaboravi to sad ovde, nego daj mi ceo response pa da ja vidim šta si ti meni to vratio. Ovako. I sad, but never used, oh bože. Aha, to, dobro, to nas ne zanima. Vid, ovdje vrati, ok, false, a ona notifikacija mi se ne pozove. Notification, da. Ok, ajde, da ne bi sada baš debagovo, ostavit ću ovo za kasnije, pa ću ili ostaviti komentar. Sam zezno ili ja nešto ne vidim ovdje u browseru. Kontao sam, treba ovdje ovako na dnu stranice iskoči jedan mali crni kao prozorčić pop-up koji javi grešku koju smo mu rekli da javi, jel, u onom show. E sad, ajde vidimo šta mi tu dalje možemo sa ovim. Očigledno pravi podaci se zapravo nalaze ovdje. Ovo je ono što ćemo mi kao izvor podataka koristiti. I da, rekao sam, nisu dobri inicijalni podaci zato što se ovo zove content. Ok, e sad, ajde za sada ostavimo ništa, uzmemo samo H2 i ostalo maknemo odavde. E, zašto mi sad ovo radimo? Zato što onaj dizajn ne možemo tek tako da ga navežemo na na podatke, pa ćemo to malo da radimo u stepenima, da kažem, kako napravimo blog post ili kako napravimo nešto u ovom kodu, tako ćemo mi to ovdje da ubacimo. E sad, ako zamislimo da kažemo ovako, kako najlakše blog post da pokažem? Recimo, kažemo ovako, naslov,
Mir. Sadržaj. Mislim da ovo neće biti dobro. Zapravo. Ali ajde pogledamo šta smo dobili sad sa ovim. Da, ovo nam ne treba. I sad dobili smo samo jel, naslov i sadržaj. Ovo je malo ne baš ono što hoćemo. Zapravo, aj nek budu jedan pored drugog, pa nek bude span. Verujem da ćemo ovdje imati malih problema, ali za sada, ajde. Šta sam uradio? Samo da vam pokažem. Ovako, umjesto divova sam stavio spanove. Razlika u tome je divovi po defaultu idu jedan ispod drugog, spanovi idu jedan pored drugog. Pa ajde, neka izgleda ovako. E sad, nije to dovoljno dobro, zato što nam treba... kako se ovo piše? NBSP. Ja mislim da je ovo. Skraćenica za non-breaking space. Zato što sve space-ove će ovaj, kako se zove, HTML da pojede i onda dobijemo ovako, jel da naslovi i sadržaj su jedan pored drugog. To nije ono što nam treba za jedan blog post, ali ono što nam treba sada za ovaj za čas. E sad, ovako. Ja ću ovo još da stavim u jedan. Ne baš tako. I ajde, molim te, odšlogiraj se. Ja ću ovo još da stavim u jedan div. I ako pogledamo sad browser. Znači, ovo sam uradio sa kodom, ovaj span na BSP i još jedan span su sada u još jednom divu. To će nam, taj div će zapravo da nam predstavlja jedan blog post. E sad, mi treba za svaki blog post iz, kako se zove, iz ove liste blog postova da stavimo njegov naslov i njegov sadržaj. E sad, ajde da kažemo ovako, single blog jednako blog list data od nula. Ovo neće raditi. Dobro, čekaj, ajde ovako. Da ne bi puklo, ja ću sad ovdje da uradim jednu stvarčicu koja u initial ne treba da ide. A to je da kažem da je inicijalno držaj, ajde neka je s našim slovima. Realno ovdje bi trebalo neki ID, ajde recimo nula. Ima tu još stvari, ali hoću da vam pokažem kako nešto iz stora stavite na ekran, pa da ovo data od nula ne bi puklo kada nema ovaj elemenata u nizu, onda ćemo ovako malo da lažemo. I sad šta mi zapravo lažemo? Kažemo ovako, single blog.title i ovo je način da u ovaj HTML ili ajde da ga zovemo JSX, da stavimo promjenljivu. Sad, ako nisam nešto veliko zaznao, nama je ovaj title i content sad na ekranu, isto kao ranije, samo malo, samo se s drugog mjesta dobija. Cool.
Međutim, ne znam da li primećujete, ali ja ovdje imam jedan bug. A to je da prvi put kad se... Samo malo da ja ovo refrešujem možda. A? Naslov sadrži. Ok, ovo ne bi trebalo da se desi. Ali super što se desilo, ajde vidimo zašto je. Ovaj naslov i sadržaj, ili ajde ovako, inicijalni naslov, pa da znamo odakle nam dolaze stvari, inicijalni sadržaj. Ok. Promenio sam zato što hoću da baš pravimo razliku između inicijalnog stanja i to je ovo ovdje, koje kaže imam listu, ovako, inicijalni naslov i sadržaj. Međutim, šta se ovdje događa? Isto inicijalni. Znači, sad moram da debagujem. Zašto se ovo događa? Da li možda stavljam gdje ne treba? Nije. Mrzim da debagujem po predavanju. Ajmo onda ovako. Šta se desi s ovim responsom? Ne vredi koliko god se spremio ovaj JavaScript. Ja. Ali, ajde ovako. Evo, sad ću... Ono što radim, ispisujem šta tačno radi ovaj... evo i greške. Dobro. Znači, URL je neki blesav. Ups. To nisam htio. I ja se znam. URL je neki blesav. I onda naravno da mi ne dobijemo ništa, to pukne i onda nam kaže nije to dobro. Sad ćemo mi to da promijenimo. Znači, treba ovako. Gdje sam sad? Logs. Ovako. Super. Sad mogu nešto da vam pokažem. A to što hoću da pokažem je... sad vidimo, ovo je ono što smo u backendu učukali. Ali ajde da ne verujemo meni. Ovako. Vidimo da je prvo pokazao inicijalni naslov i sadržaj i onda je prebacio na ovo. I to je ovaj način kako mi sada ono što smo dobili iz bloga, iz backenda, kao listu, kako mi da je jednostavno stavimo ovdje na ekran. Međutim, ovo nije zgodno, jer šta ako imamo 5 blog postova, mi moramo ovako, jel, 5 promjenjivih da napravimo, a i ovdje smo... opet nisam prebacio na editor. Ja se izvinjavam. Znači, ono što sam hteo kasti, ovo nije zgodno, ovako da se da se izbacuje na ekran. Nije ono što mi želimo. I definitivno ovo nije ono što želimo. Data želimo da nam je na početku prazan niz. I sad definitivno mi je puko browser, ali to već možete zamislite. Šta mi zapravo želimo? Želimo da za svaki, ako ima ovdje nešto u ovom data, da za svaki
kako da kažem, svaki objekat iz tog data da mi u stvari nacrtamo jedan set ovako diva koji ima dva spana. Ajde vidimo kako to da uradimo. Kažemo ovako, const blogs view je blog list data map. Aj sad ću se onda napišem pa ću vam ispričati šta radim. Ovako. Opa. To. Nego ovo. I u njega ja ubacim ovo. Ovako. I ne kažem single blog, pošto će nam ono mi više ne treba. Nego kažem ovaj, jel ja ovdje, ajde zvaću ga blog post, zato što blog već imam ovdje gore. Pa da se nešto ne posvađa. Znači, jedan blog post title, jedan blog post content i... Ajmo ovako. Šta on mene kaže? Aha, to je graška. Ovdje verovatno nigde ga ne koristim. Da, never used. I kažemo, aj ti meni to izbaci. Blogs view na ekran. Ok, ovo sad i nije neki izgled. Ali... Ono što želim da vam pokažem je da smo mi sad izbacili to na ekran uz mnogo, mnogo grešaka. Zapravo uz jednu grešku i upozorenje. Jel, zašto ovi card media i to? U prošlom predavanju je Vukašin sve to importovao jer mu je trebalo za UI, za izgled i dizajn. Nama trenutno ne treba, ali ćemo vidjeti kako da vratimo u ono što smo već imali, pa da ovo nije tako bezvezno. E sad, šta se ovdje dešava? Prvo, ajde da vidimo ovu grešku, upozorenje. Jel, kaže, mora da ima key prop. Key prop mora da bude jedinstven i znamo da svaki blog post ima svoj ID, tako da malo. Tako da, evo, ovo ćemo napisati. Key jednako blog post ID. I sada kada sačuvam, ako pogledamo browser, ok, browser sad ima samo ova upozorenja za nekorišćene importe. I dobili smo ono što očekujemo, jel? Nema više onog inicijalnog, zato što inicijalno nema ništa u data, kao u ovom, kako se zove, u nizu. Ali nam, kad se dobije, jel, blog post lista, onda se popuni to. E sad, ajde da kažemo, hoćemo još jedan. Ajde, još jedan. Ovako. Dobro. I sad... Tandara, mandara, cicvara, popara. Neki ima isti imidž, nema veze. I kada... Jednom kada moj browser ispiše sve ovo... Dobro. Znači, napravimo mi sad... token expired. Token expired, znači treba mi refresh.
Shoutout, vidimo da je uspeo, zato što je kod 200. I kaže sad, dobro, hvala ti, aj sad ponovi ovo što sam napisao. A, post, blogs. E, ne, obrisao mi sve. Dakle, još jedan. Šta god da napišemo ovdje, published true image, ajde može i ovako nešto blentavo da stoji. Pošto nećemo nigde provjeravati kako je expired, pa sad sam... dobro. Ajde recimo da moram ponovno da se ulogujem. Da se mi ne bismo previše zezeli sa ovim. Možda ima bug u refresh kodu, pa da ne tražim to sada. Secret. Dobro. A, hoćemo li? Hoćemo. Dobro. Da li? Sada može, adim je ovaj, evo ga. Ali izvinjam se što šetam ovdje gore dole. Not valid URL. Ok, dobro. Sladoled. Evo, leto je. Pa ajmo sladoled. Da vidimo neki. I kažemo. Ih, idealno. Može. Sad kaže, sad imamo sve što nam treba. Šta sad ja hoću da kažem ovim, zašto sam ja sve ovo radio? Zato što ova blog lista, aj pogledamo u stvari iz frontenda, šta ćemo dobiti. I sad vidimo koliko mi, da kažemo, nagomilamo ovih blog postova, toliko ćemo linija dobiti u ovom ispisu. Zašto? Ajmo još jednom da bacimo pogled na kod. Zato što ova lista ovdje će da kaže, ajde mapiraj. Šta znači mapiraj? Za svaki podatak u nizu ti uzmi njega i vrati neki drugi podatak. Ono što mi, šta kaže map? Map će da nam prosledi ovaj blog post prvo, jel, nulti pa prvi, a mi ćemo onda da kažemo, ok, za nulti izbaci ovo i za prvi isto izbaci. To samo će ovi, jel, ovo title i content da se menja. Ovo je jako, jako česta tehnika mapiranja podataka na kako da kažem, HTML, pošto sve, čak i ako koristite React komponente, one se dole negde ispod haube renderuju kao nekakav HTML, kao nekakvi HTML elementi. I onda se ovim mapiranjem zapravo od ovog... prima, ovo kao, jao, divno. Ako mi imamo data koji ima jedan, ovako, title, nešto, content, opet nešto drugo. Ok. Ono što će da se ovdje desi sa mapiranjem, je da ćemo mi u stvari dobiti ovako, realno dobit ćemo niz, a u tom nizu će da bude ovaj div, ok, on ima i key, ali sad je pod komentarima, pa nam nije bitno, samo hoću da vam kažem šta ovaj map radi. Da završim. I onda će ovo da bude ovako, jedan, span
I ta... Ups, to nisam htio da uradim. Znači, ajmo ponovo. Jedan span. Ono što hoću je zapravo dva komada i između njih će biti ovaj naš NBSP. A ovdje ćemo dobiti, jel te, ovaj tekst, a ovdje ćemo dobiti ovaj. Ok, ovo je ono što se dobije, pardon, ovo je ono što se dešava, što se dešava, što kažemo, ispod haube, ovo je ono što map uradi. Za svaki ovaj objekat u nizu, on nam vrati jedan ovako div koji kao svoju decu ima šta god mi napišemo da ima decu. I najbitnije je da ovaj key imamo, a sva sreća nama su ID-evi postova u bazi jedinstveni. I mi sad znamo da to, da će to biti to što mi hoćemo. Mislim, ok, ajde se ne varamo. Da se ne lažemo. Ovo baš nije izgled koji želimo. Jel? Želimo ono što je nama Vukaše napravio u ovom u dizajneru, ali ovo je kako da svaki blok posti njegove atribute izbacimo na ekran, izbacimo na stranicu, jel? I da izrenderujemo to. E sada, pošto je, da bismo stvarno napravili da blog postovi izgledaju onako kako izgledaju dizajneru, treba nam malo više vremena. Ja sam za ovo predavanje hteo samo isključivo da pokažem kako otići do backenda, dobiti podatke i taj podatak nekako staviti na ekran. Tako da ćemo ovdje stati i sljedeće nedelje radimo kako se to, kako da ovo sada što je ok u smislu podataka bude i ok u smislu nekog CSS-a i izgleda. Tako da, to bi bilo to za večeras. Hvala na pažnji, doviđenja, pa se družimo sljedeće nedelje.